Najveći problem Užica jeste sigurno da obezbedite redovno snabdevanje zdravom pijaćom vodom. Sve institucije vlade su na raspolaganju rukovodstvu grada kako bi zajednički stvorili preduslove da do kraja godine krenu poslovi na rekonstrukciji i dogradnji fabrike pijaće vode u Užicu. Vlada će finansijski sigurno jako puno pomoći u ovu investiciju, a smatramo je i za Užice u ovom trenutku prioritetnim i najvažnijim.